ma. Danas ću vam pokazati kako se možete popeti na zid koji je veći od nas. Za početak treba će vam jedan zid koji je veći od vas. Ali za početak možete vežbati na manjim zidovima. Pa hajde da krenemo. Za početak, koliko sam rekao puta za početak, ne vezi. Za početak treba će vam zalet. Znači ne smijete stavljati nogu prenisko ni previsoko, jer će se desiti ovo. I da, ali to niko ne želi da mu se desi. Znači, trebate nogu stavljati u visini kukola. Koleno treba da nam se ovako bukvalno bude ravno. Znači ovako. Kada ste to uradili, hvatate se rukama za zid. Kada ste se uhvatili rukama za zid, potrebno je polako stavljati lakat. Znači ovako. A kada stavite jedan lakat, trebate staviti i drugi lakat. Znači, ali za to vam je potrebno malo više snage. Kada ste došli u ovu pozu, znači da su vam oba dva lakta stavljena, polako se trebate podizati. Znači ovako. Kada ste to uradili, znači vi ste sada ovako, trebate se podizati rukama. Kao da radite sklekove. Znači ovo. Sad ste ovdje i trebate se podignuti. Ovako. I za kraj samo stavljate nogu i podižete se. To je bilo to od ovog klipa. Ako vam se svidio, lajkujte, šarujte, subscribeujte i to bi bilo to. Ćao!